Dobro jutro, dobar dan, zavisi kad se ko probudio, naravno. Dobro, svi znate da je subota širom planete omiljeni dan jer se spava duže, jel tako? Jer ste obavez bez ili vam one bar počinju malko kasnije, eno tamo posle 10. Naprimjer, to bi bilo okej. I onda šta subotom porodice na okupu, a gde je porodica tu su, zagrljaj, možda neka klopa, možda odjek neke svađe ili rasprave, šta ćete, mora i tako, ali pre svega zajedničko vreme, molim lepo. Pa ne znam, Miki, da ti kažem, znaš šta, nema savršene porodice, svuda ima neka svađa. Ali najvažnije je da verujete da ste jedni drugima najvažniji na svetu. E, i ako postoji neka nervoza, najbolje i najlakše je da kažeš šta te u stvari nervira. Stvarno. Evo, na primjer, ja, da ne mora se pogađa. Ja kad sam bila mala, kad sam imala male noge, ja sam tačno znala po zvuku zatvaranja vrata od lifta na našem spratu, da li dolazi mama ili tata, znači po tom zvuku sam znala, ali i da razlikujem da li dolaze nervozni ili stižu bezbrižni. Da se malo i rimuje. Zamislite, stvarno sam to mogla. Pa dobro, stvarno se rešavim, stvarno. Ali ako ta vrata zazveče onako duboko, brum, ali sa prekinutim odzvanjanjem, tata uđe u kuću i krene sa... Zašto nisi lepo raskladila trpezajski sto, vidi svoju sobu kao da je pala bomba, pa kako su ti patike toliko prašnjave, razumem? I onda ja, iskusno, neću tada da pitam da li smemo za vikend da idemo kod drugarice na vikendicu. Same, u 7. razredu. Pa ne, pa još da nas on odveze tamo, na primjer, ili još gore da nas on dovozi kući u 11 noću. Pa neću tada, pa ne, pa ne. Ne, Miki, sad ću da ti kažem, sačekaš malo, sačekaš da prođe ručak, pun srećan stomačić, pa dodam tati novine i ćebe, pa mami pomognem sa sudovima, nađemo nešto zabavno na TV-u i onda spomeneš, eto kako će biti lepo vreme i ta mogućnost druženja s društvom u prirodi, na lepom vazduhu, bez telefona, razumete? Pa dobro, mislim, kako ga kažem, nije ovo nikakva prevara, molim lepo, nego vam dajem savet da uvek obratite pažnju na tuđe raspoloženje i da budete pažljivi i mudri u isto vreme. Jer manje svađe, svima slađe. Pa mislim, to mora da se rimuje. Dobro, dobro, da ne bih ja ovde opet rimovala od samog jutra. Miki, kaži ti lepo, šta misliš da u današnjoj emisiji napravimo jedan mali eksperiment koji se zove Istina ili laž? A, Miki... Evo, smislila sam, ako nemaš brige, nikakve, bit će onako zabavno. Naprimer, da li je lubenica povrće, a paradajz voće, ili da li je zvezda Danica zvezda ili planeta, ili da li dete ima više kosti u telu nego odrasli, pa to svašta, pa dobro, kaže, to sve, bit će zabavno 100%, onako neobavezno da se zabavimo, kažem, jel tako? E, a još kad su nam tu i naše nagrade za sve vas koji nam se javite, ima da nam zvone telefoni bar do podne, evo ga. A mi se javljamo samo do 10. Molim, ove naše kolege iz Vesti baš nešto ne vole da uključuju gledalce u program. Tako da, mi smo spremili i poklone, pa da se zahvalimo kome treba. Miki, koga bi ti prvo naveo, koga bi rekao? Jeste, ulaznice za bioskope dobijamo od Sinestara i od Arene. Jeste, ja moram dodati. I za pozorište Teatrilo, i za pozorište mladih. Imamo ulaznice, tu su nam onda i knjige, i školski pribor, torbe, slušalice, igračke. Ma svašta, evo, verujte mi, ja moram s vremena na vreme da se podsjetim. Uvek nešto zaboravim, znači pogledam šta to sve ima. Ali 021-2902-499 je broj koji se ne zaboravlja. Zato vi lepo vaše telefone u ruke, verovatno nemate baš ovakve, telefone u ruke pa da vidimo da li ćete i vi pogoditi neku istinu ili laž, ali da čujemo šta vi planirate za vikend ovaj pred vama. Da li vas nervira neki komšija, recimo, ili ste možda pročitali neku dobru knjigu? Mislim, stvarno sve nas zanima. Evo, stvarno, baš sve o vama. I jutro počinjemo šetnjom po Kikindi. Ali i jednom neobičnom šetnjom, jer će današnja potraga za blagom završiti ni manje ni više nego u krošnjama. Zamislite? E pa, Miki, nema lenjivaca. U kikinskim krošnjama nema lenjivaca, one kriju neko drugo blago. Budite i budite se sa nama i danas i zapamtite. Nikada sredom, uvek subotom, nikada lenji, a uvek šta? Lenjivci! Dobro jutro, lenjivci! Thank you.
Da li ste nekad čuli za mesec Sovembar? Tako je, Sovembar jeste novembar, ali se ovako ovaj mesec naziva u Kikindi zato što tada sove dolaze u ovaj grad. Njih mnogo već decenijama živi na gradskom trgu ovog grada. Pođite sa mnom da zajedno istražimo ovo blago, sove. Kako se sove oglašavaju? A da li neko zna čime se sove hrane? Miševima i glodarima. Da li sove spavaju? Spavaju u danju, a noću love glodare i miševe. Kako sove izgledaju? Hoće neko da mi je opiše? Sove imaju veliki stomak, pošto su miševi veliki i tako stomak bude debeo. Ana, sad ćemo mi tebe nešto da pitamo. Jel ti znaš šta su gvalice? Ne znam, hoćete vi možda da mi objasnite? Da. Gvalice su ono što sova ne može da sažvaće, krzno i kost pameta u neku lopticu i pljune ispod drveta. Da li su sve sove iste boje? Da li postoje sove boje plave, žute, crvene, narandžaste i druge boje? Da li je ime Utina, a nadimak Ušara, ko što se ja zovem Aleksandra, a zovu me Saška? Kad se otvore vrata na severu Banata, našeg malog grada gde je riznica žita, sa trga ti mašu ljudi ljubki dragi, mamu stari i bundevara pita. Najlepšem sakaku zagrljajte čete, javora i duda, okupalo i sunce. U jesenje dane kaj naše fontane, ljuda ja se smešu, tu je kikinsko srce. A noću sove lope. Da li se zna koliko sova otprilike ima u Kikindi i zašto su one izabrale baš ovaj grad? Evo, nama su pričali bake i deke da je u Kikindi oduvek bilo sova. Mi nismo ni znali koliko sova imamo dok nije 2009. godine zvanično izbrojano. Tako da na ovom trgu je izbrojano preko 700 sova. I na jednom stablu oko 145 sova, što je bilo dobar znak da Kikinda postane, odnosno sova, da postane pravi brend grada. Da li one žive ovde tokom čitave godine ili putuju pa se vraćaju? Pa sove su odabrale da ovo bude ovo srce grada, ovaj naš trg, zimovalište, njihovo pravo zimovalište. Tako da one dolaze novembra meseca u naš grad, tu bude do marta meseca i mi im zaista u novembru priredimo jedan lep doček. I moram da kažem da u Kikindi jedinstveni naziv mesec novembra ima sovembar. Zašto su baš one zaštićene vrste? Znamo da uništavaju glodare, iako samo za znanje da jedna sova pojede 2 do 3 mišića u toku noći, jel da, pošto noći lovi, to je eto, veliki, možete izračunati koliko onda može da se pojede malih mišića jedna sova u toku godine. Ovo jeste srce grada, ovde je sova zaštićena od zgrada, jer u okolini nemamo puno šuma, a puno imamo oranica, tako da ona u toku noći ide u lov i eto, mi ih zbog toga
cenimo, pazimo, mazimo i štitimo. Naša mala sova ušara, ona je posebna vrsta sova koja su boje, znači prirodne boje kao što je i drvo. A opet, sa druge strane, imamo mala perca koja izgledaju kao uši, pa ih zato i nazivamo ušare. Kada upoređujemo sa Milkom čokoladom od 300 grama, ona je toliko dugačka, oko 30 do 40 cm i teži oko 300 do 350 grama. Raspon krila im je oko metar i znamo da love. Noću, u toku, ajde da kažemo, aprila, ona polaže jaja, dva do tri, odnosno, ajde da kažemo, može da i tri, četiri jaja. I onda se posle mesec dana izlegu male sobice. Svi znamo kakav je huk sobe. Hu, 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 i to svi već znamo. Ali ono što je interesantno, mužjak sove i ženka nemaju isti zvuk. Tako da ženke uglavnom kreštavi glas imaju, a ono što mi čujemo to je mužjak, tako da eto, i tu je neka razlika koju možda vaši mališani, naši mališani nisu znali. Glavni pokazivač koliko sova ima i na kom drvetu je najviše sova i gde se nalaze je gledajući dole. To su bele fleke po kojima vidimo da li sova ima gore i da li, i, znači po gvalicama, to je isplivak koji sova put. Znači, ta uvek kada dođete u Kikindu, prošetate našim Kikinskim trgom, gledate dole i tamo gde se nalaze bele fleke i gvalice, pogledajte gore pogled i tamo ćete naći sove. Pronađene su slike sova na zidovima pećina u Francuskoj, među egipatskim hijeroglifima, a nalaze se i u umetničkim prikazima majanskog naroda. U svetu postoji više od 150 vrsta sova, a neki smatraju da ih ima i preko 200 vrsta. Boja očiju govori kada sove love. One s tamno smeđim očima love noću. Sove s narandžastim očima love u sumrak, a one sa žutim očima aktivne su danju. Grupa sova se ne zove jato, već parlament. Evroazijska sova orao se smatra najvećim predstavnikom sova, dok se patuljasta peruanska sova smatra najmanjim predstavnikom takvih ptica. Stanovnici Kikinde često pronalaze u blizini svojih domova ili u prirodi baš mladunčad sove utine. U želji da im pomognu, oni ih unose u svoje kuće i pokušavaju da se brinu o njima, ali im tako zapravo odmažu. Ukoliko nađete mladunča ove sove, najbolje bi bilo da je porinete na što višu granu gde će ona biti bezbedna. Najbolje bi bilo i da je vratite tamo gde odakle je ona pala, kako bi je majka ponovo pronašla i mogla da je nahrani. Hvala vam što ste danas bili sa nama, a mi se vidimo sledeće subote u novoj avanturi. Tako, još jedno dobro jutro onima koji su nam se sad pridružili. Nadam se da vas očekuje jedna lagana subota, a zabavna nedelja. Mada može i obrnuto, kako god da vam odgovara. Miki, da li bi tebi više odgovaralo da dremneš ili da klopneš? Je li? Pa dobro, nemoguće izbor, razumem te, dobro, dobro. Ali ja verujem da su se naše gošće i naspavale i nadoručkovale, a u stvari verovatno nisu, mada znam da ih danas čeka jedna veoma vredna subota. Dobro jutro, ritmičarkama, dobro jutro, Melina, Maša i Biljana. Dobro jutro. Evo, ja ovde pričam sad o tome da smo mi doručkovali ili nismo doručkovali, smo se naspavali ili nismo, a Melina i Maša, stvarno sjajni ritmičarki, svi će imati priliku da se uvere, danas imaju stvarno veoma bitan dan. Kakav je danas dan, Maša, ćeš da nam kažeš? Pa vrlo uzbudljiv, srećni smo što smo ovde došle, što ste nas pozvali i... A takmičenje? A takmičenje nam je sutra. A takmičenje je sutra, jel tako? Da. I molim te tu, kako vas takmičenje čeka? Koliko sam ja shvatila, stvarno je veoma, veoma važno. Pa imamo raznih takmičenja, od grupnih do individualnih i sutra imamo grupno B. Jo, dobro, to svašta tu sad ima da se sazna, sva sreća, pa je sa nama prava osoba. Biljana, dobro jutro. Dobro jutro. Vi ste i sudija i stvarno, verujem da je veoma komplikovano poznavati pravila i suđenja ritmičke gimnastike.
Kako je to takmičenje sutra i koliko ima kategorija? Kako se to sad sve računa? Sutra je takmičenje u grupnim vežbama gde će se predstavljati iz cele Srbije devojčice u grupama po 4, 5 ili 6 sa svojim vežbicama koje su vredno pripremale prethodnih nekoliko meseci, bogami. Tako da danas očekuje Mašu i generalna proba na Spensu na treningu posle ove emisije. Sutra je, to je prvenstvo Srbije u grupnim vežbama B program, a Melina već naredni vikend ima individualno takmičenje gde će ona svojom solo vežbicom se takmičiti za titulu najbolje ritmičarke Srbije. Ja nemam reči. Ja sam sigurna da je Miroljub Bulako da je najbolji lenjivac u Srbiji, televizijski, pošto je jedini. A verujem da ima da je velika konkurencija među devojčicama. Melina, hoćeš da nam kažeš, molim te, koliko imaš godina ti? Ja imam 10 godina. I koliko dugo treniraš ritmiku? Evo, već ulazim u treću godinu treniranjem. Pa da ti kažem, eto, nije da si počela sa 3 godine, znači počela si ipak sa nekih 7, je li tako? Ili nešto malo pre ili posle. Ali kako to, ti si za te 2-3 godine stigla do toga da se takmičiš da budeš najbolje u Srbiji? Pa, bilo je mnogo suza i mnogo treniranja, ali na kraju se sve isplati. Jo, verujem ti. Pa evo, ako bi sve trebalo da kažemo nekome kome se ritmika dopada, koja devojčica da vidi šta se tu sve radi, koliko treba da treniraš da tako dobro? Pa, niko se ne rodi savršen i tu mora treniranja. Za nekog više, za nekog manje, ali ja mislim da bi svako trebalo da proba i ako mu se svidi da samo nastavi i da će jednog dana da dostigne neki cilj. Je, kako si, ova rekla svaka čast. Ali Mašu, čekaj se da te pitam, koliko ti dugo treniraš? Ja treniram svoje 7 godine i isto tako kao i Melina, ono, nekad bude suza, nekad budemo srećni što smo osvojili, ali imamo, takmičimo se i tako. Svaka čast. Isplati se. Jel ti se desilo da kažeš, ma neću više da treniram, dosta mi, hoću da idem na rođendan, na primjer? Pa... Pa razmišljala si sigurno o tome, nego si uporna, tako? Da. Neko nas je pozvao telefonom, ja moram da se javim, tako je pristojno, pa ćemo mi da nastavimo, važi devojke. Halo, dobro jutro. Halo. Ćao, kako se zoveš? Jelena. Jelena, odakle nam se javljaš? Koliko imaš godina? Iz Beograda, danas mi je rođendan, punim 8. I jo, danas ti je rođendan. Hoćemo da kažemo zajedno srećan rođendan. Ajmo, 3, 4, sad. Srećan rođendan. Pa bravo, Jelena, jo, što si srećna. Jel voliš svoj rođendan? Pa da. Pa zbog čega? Bi znao da nam kažeš? Pa... Zato što se uvek zabavljam, dolazim pokloni jednom tortu i vidim se sa drugarima. Jee, i kako ćeš proslaviti danas svoj rođendan? Jel će biti negde druženje? Pa da. Danas sa porodicom, zato što će slaviti malo kasnije. A, i to je u redu, tako je. Sjajno, divno. Evo, rekla si imaš 8 godina. Kaži nam, Jelena, da li ti nešto treniraš? Pa, ja sam balerina i jahačica. Ti si balerina i jahačica, pa kako to može da se super sklopi, stvarno, svaka čast. Evo, nemam reči, divno to zvuči. I sad, da li bi tebi bilo lako da izabereš, ti neko kaže da budeš ili samo balerina ili samo jahačica? Ili bi mogla da... Samo jahačica, zato što više volim da se družim s konjima i da jašem, tamo je baš lepo kad jašem s konjima. I konji su ti kao najbolji prijatelji. Još, kako si nam lepo rekla. Tako bi ja između, recimo, ne znam, nečeg drugog i Miroljuba izabrala Miroljuba. Jel tako? To je baš lepo, zar ne, Jelena? Jeste, divno. Hoće biti, znači, danas druženje sa porodicom? Da. Sjajno, tako i treba. U svakoj porodici ima ponekad neka svađa, to je normalno, jel tako? Da. Pa to smo nešto pričali, Miroljub kaže da ne treba da se svađamo. Moramo se ponekad i posvađati, ali se posle onda grlimo, jel tako? Tako je. Hvala ti što si nam se javila i želimo ti najsrećniji 8. rođendan na svetu. Važi, evo, čao. Ćao, Jelena, uživaj u rođesu. Evo, pa ovako malo se iznenadimo, pa bude baš zabavno kad je uživo emisija. Ono što sam stvarno htjela da pitam, znači, naravno da je teško, svakako je, sigurno nije lako ovo što ćete nam pokazati ovde, ali me zanima koliko propustite od onog što su kao devojčice.
kao devojčice, evo, idu na rođendane, šetaju se s drugaricama, da ne kažem, imate školu koju sigurno treba, u kojoj treba da učite da budete dobre đaci. Jel može to, Mašu, da se postigne? Pa može sve ako želiš, mislim. Da. Ako se potrudiš, na primjer, mi ne idemo tako nekad na treninge, imamo državna takmičenja stvarno bitna i onda propustimo nešto, propustimo rođendan ili tako. Ali nije strašno. Ali dobro, isplati se. Isplati se, nadam se. Jel bude, Melina, jel bude ono zabavna atmosfera u nekom autobusu ili u kolima kad putujete nešto zajedno? Tu sigurno se svašta dešava. Pa da, svašta se dešava kada idemo organizovano, onda zaista mi je to lepše nego da idem na nečiji rođendan jer sam sa njima mnogo duže i to mi je zaista jako lepo. Jaj, dobro, malo smo vas predstavili. E, sad vi lepo ostavite vaše mikrofone jer se spremate za ovde da nam pokažete vašu umeće. Ja ću malo sa Biljanom da popričam, važi. Ajde, pa vas čekamo kad se spremite da vidimo, da pokažete sve ovo o čemu smo pričali. Biljana, verujem da nije lako izdržati tempo takav da se dođe do državnog prvenstva. Kako to zapravo počinje kod dece? Počinje u našim školicama ritmičke gimnastike. Tu su dolaze devojčice pa svih uzrasta. Negde i ovi malci od neke 4 godine, negde ima ove malo starije. I tu kreću sa nekim osnovnim treninzima koji nisu naročito teški, ali se tu stiču prvi koraci koji su jako važni, pa i najvažniji. I ono što je još važnije, tu se stiče ljubav prema ritmičkoj gimnastici. Jer ako neko ne voli, može da bude talentovan, nažalost, koliko god hoće, tu od vrhunske ritmičke gimnastike nema ništa. Ljubav prema gimnastici je najvažnija u celoj ovoj priči da bi se došlo do ovoga što Maša i Melina mogu da urade. E sad ono što svakako znamo, da deca svuda trče, svuda skaču, penju se, a ritmičarke moraju da čuvaju, kako da kažem, svoje zglobove, prste, tako je. To je ipak neki zadatak o kom stalno moraju da misle. Jeste, pogotovo ove malo starije, ove koje se takmiče na tim najvišim nivoima takmičenja, tu bude, nema klizanja, nema skijanja, nema rolera, ne penji se. Prosto mora da se, znači, ritmička gimnastika nije samo tih 2 ili 3 sata treninga, one toliko i zaista i treniraju. Ritmička gimnastika je ceo život podređen tome. I kad idemo da bacimo đubre, pazimo. Pazimo. Evo sada baš malo pre smo gledali i fotografije različitih nagrada, kojih zaista verujem da ima mnogo. Koliko su ritmičarkama, takmičarkama važne te nagrade i medalje i pehari? Sigurno da su važne, to je neka kruna, neka nagrada, ali važno je i učestvovati, jer ne može svaka ritmičarka uopšte da se pojavi baš na svakom takmičenju, tako da nagrade jesu najlepša stvar, ali učešće na velikim takmičenjima je nekada još važnije i još lepše. Jao, sjajno zvuči. Evo, čak malo gledamo i sa vašeg treninga. Mnogo je takmičarki, mnogo bude ritmičarki tu. Kako se sudare nekad? One se nekad desi neki... Desi se i sve, ali prosto tako je kako je. One su na to navikle. Čuvamo se pogotovo što... Vežbaju koncentraciju. Moramo da vežbamo koncentraciju. One vežbicu svoju spremaju nekada i usavršavaju i godinu, dve da bi to dostiglo nešto. A imaju na takmičenjima samo 90 sekundi da pokažu to sve što su naučile. Ako koncentracija omane, onda se može desiti da, nažalost, sudije su videle to što su videle. To što ja u svojoj sobi znam nešto drugo. Tako je. Znači, prosto oni moraju da vežbaju i koncentraciju, da nađu sebi prostora i na takmičenjima je gužva, kao što je i na našim treninzima. Mora se naći za sebe mesto kako u sportu, tako posle i u životu. Upravo sam htela, kažem, sve to priprema za život, nema posle da ti neko pazi da ti ne pravi gužu. Uvek moramo da budemo spremni. Ja mislim da su se naše devojke pripremile, pa ćemo prvo da pogledamo Mašu i njenu kombinaciju, je li tako? Tako je. Evo, ja ću da se pomerim sa Miruljubom, dođi Miki da napravimo malo više mesta. You on his knee, telling you the stories of everything.
to potpuno fenomenalno. Sve ćemo da pričamo posle, ali ćemo prvo da pogledamo i Melinu. Jel tako? Dođi nam, Melina, i ti. I ti si isto spremna. Ona ima loptu. Ajde, izvoli. Je voudrais oublier le temps pour un soupir, pour un instant, une parenthèse après la course et partir où mon cœur me pousse. Je voudrais passer l'océan, croiser le vol d'un goéland, penser à tout ce que j'ai vu ou bien aller vers l'inconnu. Je voudrais décrocher la lune, je voudrais même sauver la terre, mais avant tout, je voudrais parler à mon père. Je voudrais choisir un bateau, pas le plus grand ni le plus beau. Je le remplirai des images et des parfums de mes voyages. Je voudrais trouver les couleurs du tableau que j'ai dans le cœur. Mais avant tout, je voudrais parler à mon père. Soupir pour un instant, une parenthèse après la course, et partir où mon cœur me pousse. Je voudrais partir avec toi, je voudrais rêver avec toi, mais avant tout, je voudrais parler à mon père. Bravo, stvarno, samo ja imam priliku da tapšem, ali dobro, ja verujem da ste vi navikli da se na takmičenjima ne tapše, jel tako? Na kraju, bude. Bude i tapšanje. E, pa to je stvarno sjajno čuti da imate podršku, jel tako? Super. I sad dođemo ovde, Mašo, treba da baciš ovaj, kako se zove, hula hop, obruč. Baciš ga, ja gledam ovi naši reflektori, tu su, kako moraš da misliš i na to dok radiš, jel tako? Da. Boga mi nije lako. Ili ova lopta da ne ode u kameru, jeli, Melina? Svaka čast, stvarno sjajno, devojke, reči nemam. Ali da vas pitam nešto, da se vama desi pred takmičenje da imate tremu? Imaš, recimo, šta ti onda radiš? Pa, imamo tremu. Mislim, kad izađemo na teren, mene prođe trema, inače, zato što znam da ću uspeti. Kažem sebi, ajde, Mašo, možeš ti to i prođe me trema. Je, to stvarno zvuči sjajno. A tebi, Melina, imaš neku taktiku kako da prođe trema? Pa, još uvek nemam, ali tu zato služe treneri da me smiri i onda da na teren izađem. Sam uverena i da znam da ću to uspeti. Sjajno, to stvarno zvuči divno. Mašo, zašto bi pozvala decu kojima se možda dopalo baš evo ovo, kako izgleda, zašto bi ih pozvala da krenu na ritmiku? Pa zato što oni možda uspeju ako im se svidi, možda uspeju do ovog cilja kao što smo ja i Melina stigle. Polako, koracima i to dođeš to. Do velikog cilja. A tebi, Melina, šta ti je recimo najveća želja ili kako kažem, šta bi voljela da budeš kad porasteš? Pa kad porastem, želim da budem sudija i trener. A najveći cilj mi je da odem na svetsko prvenstvo. Evo, mi ti držimo palčeve, sve tako da bude baš kako želite i ti i Maša. A Biljana, šta vi želite Maši i Melini? Želim na prvom mestu, ono što je najvažnije, da uživaju na terenu. Znači, rezultati će doći, ali zaista je lepo stati na teren, stati pred dvoranu, pred publiku, biti centar tog sportskog događaja, tih nekih minuta i po koliko traje vežba. I ja im od sveg srca želim da one u tih minuta i po uživaju. Jao, evo ga. Ja mislim da ne možemo lepše da završimo. Stvarno, mnogo vam hvala što ste nam bile gošće. Mislim, sigurna sam da ima nekih devojčica koja se upravo sad zaljubile u ritmiku. Biljana, srećno i sledećeg vikenda i ovog vikenda, devojke, držimo vam palčeve i da bude baš onako 110% vaših. Hvala. Hvala i vama. Još jednom, a sada je vreme da vas koji nas gledate predamo u prave ruke. Naša ekipa emisije Ja sad znam, a ti spremila je još jednu epizodu o tome kako da sačuvate najvažniju stvar na svetu. Sebe same. Ja sad znam, a ti, hajde reci mi, šta je bezbedno, šta ne,
naučili smo sve. Ja sad znam, a ti? Sluh je opažanje zvuka ušima, a onda obrada tog zvuka u mozgu i na taj način, naravno, primanje novih informacija. Sluh je jedno od pet čula i to sigurno znate, ali da li ste znali da je sluh povezan sa centrom za ravnotežu? Kako? Upravo o tome govorimo danas. Sad ćemo malo da provjeravamo i da treniramo. Ja te molim, zažmuri. I ja ću ti prineti jednom ili drugom uhu sat. Ti žmuriš sve vreme. Kada ga čuješ, pokaži mi s te strane rukom da čuješ prema tom uhu. Dobro. Sad ćemo da testiramo možda drugo uvo. Jel vidite kako nas čula vare? Kako naš mozak prepoznaje zvuk? Zvuk to je u stvari na određen način vibracija i kretanje vazduha. On ima različitu frekvenciju i mi čujemo u jednom opsegu duboke i visoke tonove. Zašto neke životinje čuju ono što ljudi ne mogu da čuju? Interesantno je da neke životinje čuju daleko niže tonove, neke daleko više frekvencije i tonove. Zbog toga, recimo, ako imate kuće, kada uključite visoke tonove na nekoj muzici, kuće počinje da bude nervozno i počinje da reaguje ili zapeva i zalaje i tako dalje. Njima smetaju te frekvencije, njima ne odgovaraju te frekvencije, kao što i nama ne odgovara nešto što je preglasno ili što je jako pištavo ili što bruje i plaši nas prosto. Kakva je veza između sluha i ravnoteže? U okviru čula sluha i čula ravnoteže, koje je vrlo specifično i koje treba negovati i posebno vežbati, jer se svakodnevno ispoljava. Da li ste primetili da, recimo, neki vozači, kada sede i voze, da se prosto kreću, kao da voze motor. U svim velikim zglobovima se nalaze, zovu se proprioreceptori. To su prijemnici za ravnotežu, koji se također priključuju. Shvatite koliko je to složen sistem. I on kad vozi iz ramena, iz ruku, iz kukova, daje sebi maksimalne mogućnosti. Eto vam priča o ravnoteži. Svi vozite bicikl i trotinete. Nedavno je neka gluva devojka pobedila na muzičkom takmičenju. Kako je ona mogla da čuje muziku? Jedno pitanje na koje ne umem baš dobro da odgovorim. Siguran sam da bi o tome mogli više i bolje da kažu i fonijatri, otolozi, to su lekari koji se bave time, i muzički pedagozi i stručnjaci. Ali ako već znamo da nekada zvuk osjećamo i dodirom, da li ste primetili? Jeste naslonili nekada na zvučnik, ruku, i osjetili vibracije? Pretpostavljamo da se neke stvari mogu i vizuelno, znači u vidu prikazati, vidom prikazati. Ja mogu samo da slutim da je u pitanju bio ogroman napor, da je u pitanju bio timski rad, da je u pitanju bila i izuzetna sposobnost, izuzetna želja i izuzetno zalaganje te devojke koja je uspjela da ostvari taj svoj domet i tu svoju životnu želju. Ljudsko uho može razlikovati stotine hiljada različitih zvukova. Ispitivanje sluha instrumentalnim slušalicama naziva se audiometrija. Verovali ili ne, u svemiru nema zvukova zato što tamo nema molekula. Infrazvuk je zvuk koji ne možemo da čujemo, ali možemo da osetimo. Često se koristi u horror filmovima da izazove strah, nelagodu i slična osjećanja. To su duboke zvučne frekvencije i njih najčešće proizvode avioni, vozovi, vodopadi, oluje i vetrovi. Strah od muzike zove se melofobija. Ako ste duže izloženi velikoj buci, to može izazvati oštećenje sluha. Ljudsko uvo teorijski ima frekventni opseg od 16 do 20 hiljada herca. Ovaj frekventni spektar
čuje ni u raspoju intenziteta od 0 do 120 decibela. Normalna konverzacija proizvodi buku jačine 60 decibela, šum normalnog disanja 10 decibela, šapat 30 decibela, rock koncert 115 do 120, a grmljavina 120 decibela. Gde izloženost veća od 1 minuta predstavlja rizik od nepovratnog oštećenja sluha. Ukoliko se javi preosetljivost na zvuke, zujanje, bol u uhu ili primetite da slabije čujete, obavezno se javite lekaru. Čuvajte svoj sluh. Dakle, naučili smo kako su sluh i ravnoteža povezani. Ipak, važno je napomenuti da odnose u prostoru procenjujemo i pomoću čula vida. Pomoću ovog čula lakše određujemo relaciju ja-prostor. Ja sad znam, a ti, hajde reci mi, šta je bezbedno, šta ne, naučili smo sve, ja sad znam, a ti. A jutro nastavljamo, sitno brojimo do Mikijevog omiljenog dela, koji od Milošte zovemo šiz. Kviz! Miki, znam da ga najviše voliš i kada je šiz, a i kada je kviz. I dobro, da kažem, nije uvek šiz, bude tu baš i korisnih stvari, jel tako? Jesmo imali pitanje koji je broj vatrogasaca ili policije? E, pa kad počinje koje godišnje doba, koliko traje jedan dan i tako to, jel tako? Ali ume da bude i totalno zabavnih pitanja. Naprimer, kako se zove voditeljka ove emisije, pa bude Verka, Jelka ili Željka. Je li tako bilo, Miki? Pa jeste, stvarno smo se zabavljali. E, ali dobro, tako vam to ide i u životu. Red zabavnog, pa red korisnog, pa red dosadnog, pa red ljubavnog i onda tako u krug. Molim lepo, 021-29-02-499. Pozovite i nagradu osvojite. A da li će pitanje biti slatko ili kratko, neka odluči gospodin miroljubivi, Miki, kako bi volao. E, samo te, Miki, ohoho, molim da ne bude neko pitanje o hemijskim jedinjenjima ili društvenom uređenju. Naprimer, misli, to baš nije za ovu emisiju. Važi? Miki, nekako moraš da se... Evo ga, zazvonili smo već. Pitam se ko li je i da li će se snaći. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Ćao, kako se zoveš? Anastasija. Anastasija, koliko imaš godina? Odakle nam se javljaš? Pa, iz Novog Sada, a za 3 dana punim 6. Za 3 dana punim 6? Pa to ja mislim, Anastasija, onda već imaš 6. Ja mislim da se to računa kao 6, je li tako? Da. Pa naravno da se računa. A da te pitam, ako je za 3 dana rođendan, jel to znači da ćeš i da ga slaviš uskoro? Pa danas ga slavim. Pa danas ga slaviš? Danas stižu pokloni? Da. Jo, Anastasija, pa ako bude sve išlo kako treba i od nas ćeš da dobiješ poklon i to neki divan. Zamisli. Pa baš neverovatno. Evo, zvala nas i u prošlom uključenju jedna Jelena iz Beograda kojoj je rođendan danas. A sad ti, Anastasija, evo, nemam reči, srećan ti rođendan i danas i za 3 dana. Hvala. Jo, dobro, ja se raspričala. U pravu si, a ti si nazvala zbog kviza, jel' tako? Da. Da, evo, ništa, sve sam te razumela. Da se pojavi nama kviz, šiz i da se pitanje pojavi. E, sad ovako pažljivo me slušaj, Anastasija. Ruke treba prati pre i posle. Pa sad šta kaže? Igranja, jela ili učenja? Jela. Da li treba prati pre i posle ruke? Jela. Jela, pa naravno da je tačan odgovor, Anastasija. Ovo je više bilo kao šiz kviz pitanje, je li tako? Ovo bi svi znali. Da. A naravno, a neka, mi hoćemo da se obradujemo subotom ujutro. Dobra, hoće biti gužva na rođendanu danas, jesi pozvala sve drugare? Da. Jesi? Sjajno. Je li imaš nešto što bi najviše volela da dobiješ za rođendan? Pa ne baš. Pa ne baš, stvarno, pa baš si ti skromna, to je divno. Onda ti mi šaljemo neki sjajan poklon, dogovoreno? Da. Jao, evo mašemo ti, mašemo. Ćao, Anastasija. Ćao! Ćao, hvala što si nam se javila. Ja od danas neki rođendan i evo ne znam šta da kažem, nego da se vratimo mi igri. Šta je to naša Ana otkrila o omiljenim igrama? Gledamo u narednih nekoliko minuta. Po
Postoji toliko različitih igara kojih se možemo igrati ili napolju ili unutra. A mi smo danas saznali koje su to najpopularnije igre među decom. U vrtiću Kolibri i čega deca vole najviše da se igraju. Koja je tvoja igra? Košarka. Gde igraš košarku? Ja ću ovde u sali. Super. Možeš da mi pričaš kako to izgleda kad ti dođeš da se igrate košarke? Uzmem loptu, krenem da trčim po sali i dajem košule. Ovaj tamo. A šta ako pobediš, šta onda? Onda bi je trofej. Ponekad crtnem sama, ponekad crtnem sa drugaricama. A šta najviše voliš da crtiš? Pa, volim da crtam cvetove, leptire i tako te stvari. Igram se sa mojim najmlađim bratom i pravimo zajedno farmu tu. I pravimo zajedno farmu našu sobi. Neke od najstarijih igara za decu su preskakanje konopca, igra koja se igra već hiljadama godina širom sveta. Koristi se obična vuna ili kanap i preko njega se preskače, a cilj je da se kanap preskoči što više puta. Zatim je tu i školica, kada na jedno ili obe noge skačemo po poljima iscrtanim kredom na podu, trule kobile i naravno jurka ili vija. Kad igram futbol, ja volim da se dodajem, da lakše damo gol. A kad si kući ovak, nekad kad je loše vreme, šta čega se onda igraš kući? Imaš neku ideju da predložiš svojim drugarima? Imam mali Lego kocki i veliki, onda se s tim igram. Šta najviše voliš da praviš od Lego kocki? Kruzer. Pa to igramo samo jednom kad je jako padala kiša i kad je grmelo. Ja volim sa mamom i sa tatom i sa sestrom da igramo neke društvene igre. Ja volim da igram žmurike. Kako to izgleda kad se igrate žmurike? Pa neko žmuri, onda se mi sakrijemo i onda taj traž koji žmuri. Kod igara je sjajno što uvek možemo da budemo i kreativni. Pa neku staru igru možemo da unapredimo i od nje napravimo sasvim novu. Zato budite kreativni i smislite možda neku novu igru. A mi se vidimo drugi put. Doviđenja! Jutro krckamo, na telefone se javljamo, a goste dočekujemo. E, kako je to biti u kampu sa mnogo dece? Kako ostaviti roditelje same na nekoliko dana da izdrže bez tih vaših 300-tinjak pitanja dnevno na dan, jel? Da. Ali i ko to može da ide u kamp u prirodi, saznajemo na pravom mestu. Evo, i vi ste na pravom mestu, da znate. A ne, Miki, ne idemo mi u kamp. Kamp dolazi kod nas. I to ne bilo koji. Dobro jutro, Vidre. Dobro jutro. Dobro jutro. E, sad ovako. Mi smo malo na ovde nekom dvorištu, da kažemo, ili tako, ali kamp Vidri je mnogo veći, mnogo impozantniji. I verujem da dosta naših gledalaca koji nas gleda i zna kako je tamo. Ali dobro da počnemo od početka. Dobro jutro. Dobro jutro. I da pitam, šta je vama najlepše u kampu, Lazare? Molim te mi reci zašto je dobro da si ide u kampu. Šta se tamo dešava? Najlepše su mi aktivnosti koje radimo, jako su zanimljive. I kada spavamo u šatorima, jako je zabavno. A čekaj se da te ja nešto pitam, onako hrabro da mi kažeš. Ako spavamo u šatorima, mene je pitala drugarica, ne, ja pitam za drugaricu, ne za sebe, luđu neke bubice i neki insekti. Pa, jako redko. Jel tako? Da. E, pa dobro, to onda ko što i u kući uđu jako redko, mislim, u stan isto. Da. Dobro, to si, već ću reći drugarici, da ne brine. A dobro, sa nama su Ana i Lena, jel tako? Da. Ana, ti si, evo, družili smo se nekim drugim povodom kad si bila kod nas u studiju. Da. Pa, ali stvarno kamperski život nosi nešto onako posebno. Šta je tebi najposebnije u kampu? Tako je. Pa, provodimo vreme bez telefona i to je po mom mišljenju veoma posebno, zato što nekako se skroz opustim i ne razmišljam o tome šta se dešava na internetu i družim se sa prijateljima i provodim vreme u prirodi. Jao, ma šta, idemo tako, sve ste rekli što treba da čuju mame i tate. Pa da, a sigurno se dešava i nešto što je zabavno, ovaj, a da ne čuju mame i tate. Naravno. Naravno, ovaj. Ne moraš nam reći. Dobro. Dobro, dobro, stvarno sjajno, zvuči divno. Da. I Lena je tu sa nama. Lenu, koliko si puta ti bila u nekom kampu? Pet puta. Pet puta. I toko sa spavanjem i sve? Da. I molim te, je li to lepše nego da ideš u veliki hotel?
Mnogo lepše. Mnogo lepše? A zbog čega? Zato što se više družim s drugarima i... Pa maštovitije, ima više iznenađenja, sigurno. U hotelu sve uvek isto, ja bih rekla. Velimire, dobro jutro. Velimire smo čuvali za kraj, ali stvarno nekako da čujemo prvo dečije utiske, tu onda nema nameštanja. Pa to je najbitnije, čuti njihove utiske u stvari i njihove impresije o samo tom kampu i kako oni to doživljavaju. Ipak su oni ti koji treba da bude prioritet. Tako je, tako je. Ja se sećam da je bilo nekih izreka, ko uzme puno dece odjednom, to je posebna vrsta muke, a koliko bude dece u kampu Vidre? Recimo, onako, u sred sezone? Pa, na tim našim letnim aktivnostima, imamo u grupi po 50-60 dece u tom jednom terminu. Nisu jako velike grupe, ali upravo zato da bi molili da im posvetimo dosta pažnje, da bi molili da bude dobra interakcija između trenera i same dece i da oni mogu da dožive to na pravi način. A druga stvar je što kampovi koje mi radimo su malo specifičniji od standardnih ekskurzija drugih kampova, jer su opet u drugačijim uslovima, u šumi, u prirodi. I sa većim brojem dece bilo bi teško i raditi u takvim uslovima. Tako, sve mi je jasno. Mi usput gledamo i slike, evo veliko jezero. Ja kažem, nisam bila u kampu Vidre, bila su moja deca, ali nisam znala da imate i jezero, veli mi. Jeste. Pa i veslanje i kanu i sve. Jako je interesantno što ne samo jezero, nego i sama lokacija na kojoj mi radimo dugo godina su se ljudi pitali, a gde vam je to? To je u neposrednoj blizini ovde, to je mesto zove Panonija. Inače, nalazi se u opštini Bačka Topola. Prelepo jedno mjesto da imaju veliku šumu i da imaju jezero, kompleks, sportske terene. Stvarno onako da preporučim svima da i van kampa mogu tamo da dođu, da uživaju. Kao što ste vidjeli i da postoji jezero na samom kampu, tu imamo od aktivnosti, od veslanja, vožnje čamcima, košarke na vodi, odbojke na pesku, baš onako dosta ribolova, razni spektar mogućnosti što deca mogu da rade. Svaka čast, sad to smo, eto, stvarno čuli, divno zvuči. A kakve su tu aktivnosti o kojima se sve priča? Evo, košarka u vodi, već ne mogu da verujem, miruju be kako bi ti tamo. A Lazo, kako, imaš ti neku omiljenu aktivnost? Imam. Koju? Na kraju svakog kampa imamo aktivnost koja se zove orijentiring. Idemo kroz sve gde smo išli i tražimo neke zagonetke i treba da nađemo neke tragove i svašta. To tako jako dobro zvuči. To bude tu nekim manjim grupicama, pretpostavljam, pa se takmičite. Ko će prvi? Da. Ili tu mora ko će prvi? Jesi bio nekad u toj grupi što je prva? Jesam. A, pa dobro, to je dobar osjećaj, onda jedva čekaš da ideš ponovo, je li tako? Da. Koliko si ti imala godina, Ana, kad si išla prvi put u neki kamp? Joj. Otud? Pa, otprilike možda 13 godina. Tako je, da? Da. I sad da vas ja nešto pitam, da li može da se desi da, na primjer, neko se prvi put odvaja od roditelja, da spava bez njih, pa onda bude nekih tako plakanja među decom? Lena, ili bude? Da. I šta se onda dešava? Pa ja sam bila s drugaricom u šatoru koja je baš puno plakala sa mamom, za mamom. I pokušavala sam da je smirujem i treneri su dolazili da je smiriju, ali nikad nije mogla da prestane i onda nije dolazila više. Otišla je kući, jel tako? Da. Pa dobro, Panonije, nekako brzo se stiže do Panonije, nije onako kao da sede u Grčku na neki kamp, pa sad to ti je što ti je. Ali pretpostavljam da deca na razne načine reaguju, ali verujem da Velimir i ekipa su već tu izazirani. Jeste, ono sam na početku i naveo, specifični su uslovi, specifične su aktivnosti. Kažem, mi, kako ja, tako i ostali treneri, propagiramo taj neki način života da deca to zavole. Ne samo da zavole, nama je u interesu da mnogi probaju da vide kako je to u stvari provesti vreme odvojen i od roditelja i od telefona u takvim uslovima. Naravno, mi smo uvijek svesni toga da je deci nezgodno prvi put kada dođu. Sve to super dok ne padne prvi mrak, dok se ne upali vatrica. E onda već nikom nije sigurno prvi put kada dođe, niko nije ravnodušan prema tome. Međutim, kažem, dosta dece se vraća iz godine u godinu. Opet znam da ima neki broj koji je rekao, dobro, bilo mi je super, ali bojao bi se opet da idem. Ali baš upravo hoću da kažem da je to zapravo divno za nekako da deca postanu nezavisna, da nekako osete svoju slobodu. Pretpostavljam da... O, neko nas je pozvao telefonom, pa sad nastavit ćemo mi priču o ovoj nezavisnosti obavezno. Samo da se prvo javim. Halo, dobro jutro. Halo. Ćao, kako se zoveš? Ja se zovem Luka. Luka, koliko imaš godine? Odakle nam se javljaš?
Ja imam 8 godina, javljam se iz Novog Sada. Iz Novog Sada, jel vi poznajete Luku? Nešto ste počeli se smiješiti. Moguće. Luka, ti poznaješ ovo društvo koje nam je u studiju? Pa, da, poznajem svoju sestru Anu. Pa to ti je, ja poznajem svoju sestru Anu. Dobro, zanimljivo, lepo, Luka. E sad da ja tebe nešto pitam Luka, a da ne pitam onda Anu. Jesi ti možda Luka išao nekad u ovaj kamp? Ne, nego... Sljedeće godine ću ići. Sljedeće godine ćeš ići, pa jao, eto, to će baš biti zanimljivo. A ćeš onda, to znači da ćeš morati da slušaš sestru u kampu, ako ona tamo već volontira, nešto je važno, jel? Da. Da, evo, čula sam kako si rekao, da. Dobro, u svakom slučaju, evo, Luka, mi smo baš danas i počeli emisiju tako što smo pričali o tome da u svakoj porodici mora da postoji neka svađa. I da je to uvek neki odjek, nešto oko nečega, neke nervoze i tako, jer smo tu nekako najbliski. Je li tako i kod vas? Ponekada. Pa ponekada, pa naravno. Čak i miroljubi, ja se nekad posvađam, a on je baš miroljubiv. Tako da hoću da kažem, da, evo kad je tu sestra, kako se pomirite? Kako se recimo desi kad se desi svađa? Kako vi to na kraju rešite? Čekate da samo prođe ili nešto porazgovarate još? Pa porazgovaramo o tome i podelimo. Podelite ono oko čega ste se svađali. Najčešće je to neki objekat, je li tako nešto konkretno? Pa jeste, tako to ide, naravno. Divno je, ja sam imala starijeg brata, tako da sam ja mlađe dete, kao što si ti mlađe, Luka, i onda tačno znam kako ti je, ali u svakom slučaju znam i kako se rešava, je li tako? I posle samo budeš snažniji i spremniji za okršaje sa drugima, je li da? Da. Pa naravno. Dobro, Luka, šta ćeš dobro da radiš ovog vikenda? Će biti nešto zabavno? Da. Hoćeš da nam kažeš? Idem kod bake i deke. O, pa to je uvek. Tamo uvek može se raditi ono što ne sme kod kuće, jel da? Da. Pa da, ja sam zato obožavala da idem. Hvala ti, Luka, što si nam se javio. Hoćeš da nam kažeš nešto o Ani, da je iznenadiš? Nećeš, jel da? Pa ne. Naravno, šalim se ja. Luka, čao, hvala ti što si nam se javio. Ćao. Ćao. Ana, ovo nisi očekivala, priznaj. Ne, ne, ja nisam stvarno očekivala. Rekao je da će da se javi u prošloj emisiji, to je pre mesec dana, ali se već jedna devojčica javila. I onda sam ja, mislim, ja sam njemu i rekla ne moraš se javljati. Da. Kad ona, ja baš kažem, Velji, kažem, joj, sad kad se Luka javi, eto, javio se. Vidim, vi ste se odmah pogledali, čim sam ja rekla hala, znači da je ovde nešto jasno, što meni nije jasno. Dobro, u svakom slučaju, imate braći i sestre, vas dvoje, Lena i Lazar, imate? Ja, da. Mlađi, stariji, ko šta ima? Mlađi, brat. I svi imate mlađi. Znači, vi ste svi stariji, svo troje. Pa vi pojma nemate kako je to biti mlađi uopšte u tom odnosu, ali u svakom slučaju, jel pazite na njih ili se često svađate? Pazimo. Više pazimo. Više pazimo nego što se svađamo. Da, Velimira, ne pitam da li ima mlađeg brata ili starijeg. Ima mlađeg brata. Ima mlađeg brata, pa što smo vas poređali, onda je stvarno svaka čast. I sad čekajte, evo da vas, pošto pitam, pa što smo baš pričali o tim porodičnim odnosima, i sad, na primjer, ako se nešto svađate i treba nešto, imate neke obaveze da nešto spremite u kući, šta, Lazo, moraš da radiš u kući? Da usisavam vikendu. Da usisavaš, je li tako? A šta moraš da radiš u kampu? To je još zanimljivije. Jel imaju deca neke obaveze u kampu, Velja? Naravno, naravno. A, kako se održava kamp? Pa upravo, ono sam pomenuo, uslovima u kojima se moraju naučiti samostalno da vode računa o svojim stvarima, o svom šatoru, o načinu u toku dana funkcionisanja, gde se krećemo, šta se krećemo, o čemu treba vodimo računa, ne samo o sebi, nego jedni i o drugima, da bi uopšte moglo sve da funkcioniše. Sve ste, verujem, to smislili, pošto prođe mnogo dece, verujem da za jednu smenu budete još pametniji nego pre njih. Lenu, šta bi nam ti rekla, šta si najzanimljivije možda naučila, neku veštinu savladala u kampu? Pa, naučila sam da plivam bolje. Aha, bravo, super. Iako je teže plivati u jezeru nego u moru. Da. Dobro, da. I naučila sam da kada izgubim da mogu da se ne ljutim i da ne budem tužna. Bravo, pa da ti kažem, to ti je lekcija za život ceo, jako važna. Tako da, ili imate vi nešto zanimljivo? Zna neko da zapali vatru bez šibice i upaljača? Se to uči? Nismo to. To nismo, ja. Nažalost, ono što kažem, opet je
uslovi su u kojima smo njih je dosta. Da, da, da. I ne, ograničeni smo vremenski, jel, da bi se to zapala vatrica na vreme, da bi se oni upustili pred spavanje, da nas te uhvati mrak. Onako, popriličan deo dana smo posvetili više tim fizičkim aktivnostima, jazda imaju spretnosti. Jeste, jeste, jeste. Da kroz taj način ima i predstavimo u stvari sam boravak u toj šumi, da im bude na neki način približniji, interesantnije da se vladaju. Ali kad kažemo logorska vatra, evo tamo smo se mi, samo još jedna vatrica nam fali ovdje da malo stišamo ove reflektore, ali da vas pitam, je li se pričaju strašne priče oko logorske vatre ili je to samo u filmovima? Ima strašnih priča. Nešto me Lazar ovako gleda. Ne pitaj me, bolje me ne pitaj ništa. Lazar, bude strašnih priča. Ja sam mrzela. Inače, ne bude, ali nekad se desi da neko priča. Nekad se desi da neko priča. A taj neko često budem ja. Često budeš ti, Lazar. Tačno si me tako i pogledala, sam ja očekivala. Nije mi niko rekao. Slučajno sam tebe pitala, ali ja sam svih bojala strašnih priča. A stari brat, šta mislite šta mi je pričao? Tako da mislim sve smo... Zato se Lazar je nasmijao, zato što smo inače mi, još to pre par godina, zabranili baš strašne priče. Upravo, znači smo se vratili, na početku smo pričali o deci koja mogu biti senzitivnije, se uplaše, opet je drugačije kad se dođe, tu su šator i vatra i sad jedan neko ispriča nešto strašno. Pa naravno. Dosta njih će se uplašiti. Tako je, tako je. Tu nek se odvoje ti što vole da pričaju strašno, a mi koji volimo se smemo, mi ćemo da budemo... To su naši stari kamperi koji su već navikli između sebe da pričaju i... Tako da je to, njima već normalno postalo da... Ako vam ne dođemo u kamp ove godine, Miroljube ništa nismo uradili. Evo ga sad kad smo rekli na televiziji, onda je stvarno istina, ili tako? Moramo Miroljube malo da aktiviramo, jel? Da, da, pa ništa, možemo mi njega da ostavimo u šatoru, onako gore, u vrh, on će se okači i bit će tamo neko vreme. Hvala vam mnogo što ste nam bili gosti. Hvala vam. Verujem da ćemo biti i ove godine da vas posluži vreme, jer vidim da nešto ne ide, ovo proleće nikako da se zaleti. Dobro, jul mesec je obično bude toplo vreme i bude sunce, tako da i ako bude nekad kiša, to je možda jedan, dva dana u toku cijelog kampa, tako da... Ne smeta. Da. Evo, ja bi ovom prilikom i pozvao drugare koji žele da se druže s nama ove godine, prijave su u toku, mogu pogledati na našem sajtu i stranicama. Od 1. jula krećemo sa kampovanjem, pa svi su otvorili. Svi u kampi, ima neka i pesmica, znam svašta da ima. Pa sad moramo da idemo dalje. Mnogo vam hvala, uživajte. Hvala vama. A šta ovog jutra istražuje naša deciklopedija? Šta su otkrili i spremili za vas, zna naša Vladana. Zdravo, maleni genijalci! Danas nastavljamo priču o svetskim čudima antike. Saznaćemo šta je bio Faros u Aleksandriji, ko je to zapalio Artemidin hram u Efesu, ali i zbog koga su podignuti fascinantni viseći vrtovi Vavilona. Udobno se smestite, deciklopedija počinje! Faros u Aleksandriji. Čuveni Faros iz Aleksandrije je poznat kao najveći svetionik u istoriji. Nikada nije bio izgrađen veći svetionik. Visine je bio čak 50 metara. Građen je kada je u stvari Aleksandrija postala prestonica Aleksandra Makedonskog, odnosno grčkog kraljevstva ili grčkog carstva, možemo slobodno reći, i kada je Aleksandar Makedonski u stvari postao i vladar Egipta. Koliki je domet u stvari tog svetionika bio, je nevjerovatno nešto za antiku. Video se čak sa 50 km od obale i što je pomagalo brodovima da priđu velikoj tada ključnoj Aleksandrijskoj luki. A negde od prilike 15. i 16. veku desila se serija zemljotresa, kao što se između ostalog i desilo sa kolosom sa Rodosa. Tako da je Faros srušen, odnosno on je pao, a materijal koji je bio upotrebljen za građenje svetionika i upotrebljen u neke druge svrhe. Tako da danas samo imamo mesto gde je nekada stajao taj veliki svetionik. A
Artemidin hram. Artemidin hram je izgrađen u Efesu. Predstavlja jedan od najgrandioznijih hramova starog veka. Zašto? Zato što je bio ukrašen kao nijedan drugi hram. Bio je zatvoren, imao je preko stotinu kipova, odnosno preko stotinu statua koje su gradili najpoznatiji skulptori Helade. Postoji legenda u godini kada je rođen Aleksandar Makedonski, odnosno tačan dan kada je rođen Aleksandar Makedonski, tada je spaljen hram. Spalio ga je jedan, kako se to istoričari grčki volio da kažu, jedan ludak koji je želeo da postane poznat u svetu, odnosno želeo je da se njegovo ime pamti. Herostratius se zvao, a prema predanju Artemida nije bila u hramu da ga odbrani, nego je čekala da se rodi novi gospodar Helade, te je zato napustila hram prema tom interesantnom predanju. Hram je obnovio upravo Aleksandar, odnosno on je finansirao obnavljanje hrama i on je bio aktivan i opstao je u tom obliku sve do negde 3. veka nove ere, kada su ga Goti uništili i danas postoje samo ostaci gde je nekada veliki hram bio. Viseći vrtovi Vavilona. Viseći vrtovi Vavilona ili Semiramidini vrtovi predstavljali su svakako jedno od najfascinantnijih građevina u tadašnjem Vavilonu uz Vavilonsku kulu. Naime, šah Nabukodonosor je svojoj ženi sagradio ove vrtove. Zašto? Zato što je njegova žena navikla da živi odnosno poreklom je iz mesta gde ima mnogo zelenila. A Vavilon je bio okružen pustinjom, jednostavno nije bilo mnogo zelenila, nije bilo mnogo drveća, što je nju činilo nesrećno. Tako da je on digao jednu grandioznu građevinu, koja je bila visoka čak 100 metara, gde je stavio i tropsko cveće i neko cveće iz Helade, cveće sa teritorije Egipta. I jednostavno napravio je jedan vrt u sred pustinje, što je zaista fascinantno i gde je uspela ta vegetacija da opstane čak i nekoliko vekova. Prema predanju, Aleksandar Makedonski je umro upravo u Semiramidinim vrtovima i oni su navodno opstali sve do arapskog perioda kada su se urušili. Postavlja se jedno interesantno pitanje, da li su uopšte ti vrtovi postojali. Mnogi veruju da jesu, ali mi nemamo tačno mesto gde su oni stajali, osim toga što znamo da su bili u Vavilonu. Svetska čuda su u to vreme menjala lice sveta i dokazivala da čovek uvek može više i bolje. Danas priča o njima služi kao simbol toga da samo treba da verujemo, pokušavamo i da ćemo sigurno uspeti. Vidimo se u sledećoj epizodi. Što možete da se uverite i da vidite, studio je samo naš i vaš. Znači, nema gostiju, vreme je za ćaskanje. 021-29-024-99. Ko pozove za tren oka, dobit će nas u dva skoka. Jao, Miroljube, ja ne znam ove moje rime. Ne daj, Miki, da ti zaboravim ime. Jel vidite? Dobro, evo ga, to već nema šanse da se desi. Miki, tvoje ime volim kao... Vidim ga onako nekako i kad žmurim, evo, veruj mi. Pa da vas pitam, da li se vama nekad desilo da, na primjer, vidite i kad žmurite, onako zažmurite, a i dalje nešto vidite. Naprimjer, gledate neku lampu i onda zažmuriš i dalje vidiš lampu. Samo možda onako malo rozikastiju. Je se desilo to vama? Pa da, pa naravno. E, zato što naše oči vide i kad žmurimo. Vide malo, ali vide. I onda, recimo tako, ja dok spavam noću, mene tačno probudi svetlost dana. Nekako mi prođe kroz zatvorene oči i budi me. E, zato svaka čast onom koji izmislio roletne. Meni su roletne omiljeni. Pa jeste, dobro, ajde. Dobro, dobro, nema veze, stalo nešto o sebi pričam. To misliš zbog toga, jel da? Nego hoću da nam se... Evo, neko zove, dobro, neću o sebi da pričam. Hajde, da kažem lepo halo. Halo. Ćao, kako se zoveš? Katarina. Katarina, koliko imaš godina? Halo, je li nam se prekinula veza? Jesi tu, Katarina? Jesam. E, jesi. Nešto se da kratko prekinulo, nisam čula. Koliko imaš godina?
9. 9 godina. A odakle nas zoveš, Katarina? Sa Čereja. Sa Čereja, divno. Jao, kaži ti meni, molim te, jel mirišu cvetići svuda kad se prođe kroz Čereje? Jel ima onako, jel pravo proleće? Jao, nešto nam se prekida, veza. Šta si kazala, Katarina? Ima, pa naravno. Ej, vidi, mi smo najavili na početku emisije da će ova emisija da bude onako da vam postavljam pitanje da li je istina ili laž. E, pa sad ja tebi da postavim jedno pitanje. Šta misliš, Katarina? Kad nam ne bi radio nos, da li bismo isto osetili ukuse koje jedemo? Ne. A ne? A šta misliš zašto? Pa zato što ako ne osetimo mirise, onda nam se malo pa zaprekinula. Šta se onda? Onda nećemo osetiti cveće. A, pa dobro, da, ali ja sam mislila na ukuse. Znaš šta kažu, osetimo samo 4 ukusa, slatko, kiselo, ljuto i slano, je li tako? E, ali mirisa osetimo mnogo više. I onda nam miris u stvari pomaže da prepoznamo koji je to ukus hrane, pa to je baš uživancija. Kaži ti, je li imaš ti neki omiljeni ukus, hoću reći, omiljeni ručak ili doručak? Pa, omiljeni ručak mi je Katarinine šnicle. Katarinine šnicle? Imaš šnicle po tvom imenu, pa Miroljube, ne mogu da verujem kako dobra ideja. Jao, šta ide u te šnicle? Ide neka pavlakica ili nešto tako? Pa, to je meso i pirinač i od gore suluvi. Jao, gladneli smo ovde svi zajedno. Divno, Katarina. Pozdravljam onog ko ti priprema te divne Katarinine šnicle. Možda i ja uzmem recept. Uživaj u vikendu, Katarina. Ćao. Ćao. Ćao, Katarina, ćao. Evo ga, morat ću ja da smislim neki Miroljubov doručak. Neki nešto, ala baš miroljubski. Smislit ćemo. A za sve vas sada, koji volite da crtate, da se zamislite, da u sebi pronađete nešto što običan beli papir potpuno transformiše i pretvori u nešto novo i drugačije, evo jedne priče o kroki crtežu. Pazite. A, Miki, ma nema tu nikakvog krokodila, nemaš brige. Miki, stvarno, mislim. Kroki je reč francuskog porekla i označava skicu ili ti nedovršen crtež. Ono što je specifično kod krokija jeste da se koristi za crtanje živih modela, kako oni ne bi morali u jednoj pozi dugo da stoje. Ili, ukoliko se radi o životinjama i deci koji svakako ne mogu dugo da stoje u jednoj pozi. Potrebno je više krokija da bi se nacrtao konačni, taj završni crtež ili ti slika. U modi takođe postoji izraz kroki i koristi se, zato ste sigurno videli, crteže modela koji na sebi imaju stilizovanu odeću i ona je nacrtana onako tankim linijama. I kasnije ta odeća se stilizuje i ide u proizvodnju. Tri osnovne boje, ili kako se drugačije nazivaju primarne boje, su crvena, plava i žuta. One su nedeljive i ne mogu se dobijati mješanjem drugih boja. Druga podela boja je na tople, koje su crvena, žuta i narandžasta, i hladne, plava, ljubičasta i zelena, dok u neutralne boje spadaju smeđa i bež. Simbolička vrednost boje menja se u zavisnosti od okruženja. Crvena je, na primjer, boja ljubavi, dok u političkom životu predstavlja komunizam. Zelena je boja nade, ali ujedno i pokreta za zaštitu prirode. U evropskom kulturnom krugu, crna, koja je nijansa, a ne boja, je nijansa žalosti, a na dalekom istoku u Indiji je u pitanju bela nijansa. Svaka boja ima određeno psihološko delovanje, to jest izaziva razne osjećaje. Crvena, na primjer, ima snažno razdražujuće delovanje, popravlja raspoloženje, ubrzava puls, disanje i mišićnu napetost. Žuta boja deluje podsticajno, izaziva radost i veselje i predstavlja nadu. Plava, za razliku od crvene, deluje smirujuće, pasivno hladno, podstiče koncentraciju i umiruje.
Posle priče o crtežu, o skicama i o bojama, sa nama u studiju jedan pravi umetnik. Jer da vam kažem, 11 godina nije nikakva prepreka da svoj unutrašnji svet stavite na papir. Molim lepo, znači da ne gažde, mali smo. Jes. Ti bi, Miki, naslikao mekani krevet, mekani miroljube, uopšte me to ne čudi, naravno, jer svoju prirodu ne možemo da zaobiđemo. Srđane, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, došao si nam sa dve divne slike koje su kod nas u studiju, a naravno gledat ćemo usput još i ono što tvoje slike ostale koje će biti na izložbi. Sa 11 godina slikaš apstraktne slike, evo za sve one koji možda to ne znaju, apstraktne slike stvarno izgledaju, mislim, kao da si neki zapravo slikar. Je li ti još neko to rekao nekad, Srđane? Pa, obično mi to govori porodica. Porodica, je li tako? Evo, stvarno, ja sve što sam do sad vidjela. U svakom slučaju, kaži nam, kako je počelo tvoje slikanje i crtanje? Pa, tako, od malena sam bio stalno crtao na papir i to me dosta zanimalo i tako sam svaki dan do sada napredovao bolje. Pa dobro si to, stvarno si lepo rekao. Ja sad pretpostavljam da nisi odmah slikao s ovako bojama na velikim platnima, nego olovka, papir, bojice. Da. I onda si to prevazišao? Da. A kaži mi, molim te, je li se sećaš možda neke svoje prve, neke prave slike? Da li čuvaš sve svoje slike koje si napravila? Da, imam ih oko 70. Pa gde stanu one sve? Pa imam jedan prostor gde tu držim slike. A, boga mi, stvarno svaka čast. I sad, evo, recimo, treba da se pripremaš za svoju sobstvenu izložbu, je li tako? Da. Kako se zove izložba? Magija boja. A kako se priprema neko koji ima 11 godina za izložbu? I gde će se održati izložba? Izložba će se održati, zove se Magija boja i držat će se u kreativnom centru prostoru Petrovaradinu u 17 časova. Kaži, koliko tamo bude izloženo slika? Pa ima ih oko 13 i poređene su još male po stolu. I sad ako te pitam, recimo, evo, prelepa mi je slika, stvarno su tako je upadljiva i tako je. Kako bi ti, recimo, objasnio nekom šta si ti hteo da naslikaš? Pa svako vidi nešto drugo u ovoj slici. Evo, baš bismo tako i mogli nekako da približimo onima koji nas gledaju kako se tako, kako bi se reklo, tumači neka slika. Da. Kako da je doživimo, kako je mi doživimo. To je u stvari apstraktna slika, ali tako? Da. Možemo sami da izaberemo šta vidimo u njoj. Ja vam bolje da ne kažem sad skroz naglas, da mi ne, možda će neko, ali može neko da ti se smeka, kaže što to tako šaraš? Pa može, ali meni je to lepo i... Ti se lepo osjećaš? Da. Tako je. Sve si mi tačno rekao. Ono što još mogu da te pitam, eventualno, da li si odlučio da li će slikanje biti nešto s čime ćeš se baviti kad porasteš ili ti je za sad to ostao hobi? Pa za sad mi je ostao hobi, a razmislit ću do tada još. Još ćeš da razmisliš? Da. A jesi još dobar i u nekim drugim predmetima, kako bi se reklo, ili oblastima? Pa da, iz svih predmeta imam petice i volim da učim. Jao, a mislim, sad mi još reci da igraš i fudbal. Ne. Ne igraš, pa kako bi ti... Treniraš boks? Da. Ti si, Srđane, potpuno jedan zanimljiv dečak, momak. Svaka čast, boga mi. U svakom slučaju, šta se desi? Ideš na boks, povrediš ruku i ne možeš da slikaš? Pa onda odmerim, ali do sada mi se to još nije desilo. A, dobro, dobro, onda i neće, verovatno, u svakom slučaju. Ono što još možda možemo da kažemo nekom ko nas gleda, zašto je lepo? Kako se osjećaš kad slikaš, kad crtaš? Pa, lep je osjećaj i osjećam se smireno kada to radim. Ali ti bude nešto da si hteo drugačije pa da pogrešiš pa da se iznerviraš? Pa da, neke slike kad nacrtam pa mi se ne svide pa onda prepravim. Može da se prepravi? Da. Nema ono kao kad gledamo u filmu i seriju, zgužvaju i bace? Pa nema. Nego kako? Nešto drugo kreneš preko toga? Pa prefarbam sve boje i onda iz početka. Aha, dobro. A ili praviš neki, evo malo pre smo gledali priču o kroki crtežu. Znači, nekoj skici. Počneš da praviš neku skicu ili odmah kreneš sa bojama? Odmah sa bojama? Pa šta bude? Nemam ja tu određenu ideju, nego ja kad krenem i onda mi se dođe ideja i onda samo naslikam sliku. Sjajno. A ili bude boje i u kosi i na prstima i na odeći? Pa da, isprskam se ceo. Ili onda moraš da se obučeš u posebnu uniformu za slikanje ili nema veze? Pa obučem se, da. Obučeš se pažljivo, jel da? Da. Jao, da ti kažem, znaš šta, ja kad me pitaju u mojoj kući da li smeju tempere da se izvade, ja već kao možda boje kad bude na terasi, da bude lepo vreme, jer ove strada, ali ako imaš svoj prostor, je li to kao neki mali atelje? Pa jeste, da. Ti si zapravo si i pravi pravcati slikar. Ono, kad ti dođu drugari, jesu možda okačene tvoje slike kod tebe u sobi? Ima, da. Ima, okačene su dve slike,
A i u hodniku da je ima okačene 4 slike, pa onda kad drugari dođu pa se kao kažu da je super i da se dive. Jo, kažu da je super stvarno? Da. O, pa super. Ali ti naruči sliku? I aj mi naslika jednu za moju sobu. Pa nije to još sad bila. Možda sam sad dala ideju. Pogrešno. Sad kad krenu poručbi do Srđene, šta ćeš onda? Izložba koja je pred nama u prostoru u Petrovaradinu, se tu slike prodaju? Pa nije prodajna izložba, baš ima neke male slike, ali do sad neću da je prodajna, zato što su mi sve drage. Sve su ti, svih 70 su ti drage. Dobro, 13 si rekao da izlažeš sada. Da, da. Dobro, dobro, lepo. I sad onda kada porasteš, šta bi želeo, koju srednju školu da upišeš? Znaš, imaš još vremena, ti si 6. razred. 5. 5, pa imaš baš vremena, ili tako? Da, da. Ne znam šta da ti kažem, osim onda još što mogu da te pitam, je li imaš brata ili sestru, šta si rekao? Nemam. Nemaš. I pričali smo u današnjoj emisiji o tome da li ima svađa u kući. U svakoj kući je normalno da ima neka svađa, je li tako? Pa da, da. I kako vi to rešite kod vas? Pa lepo, razgovaramo i... Razgovaramo. Pa kad smo nervozni, onda podelimo u stvari što smo nervozni, je li tako? Da, da. To je nekako najvažnije. Meni se uvijek se nezgodno kad se ta nervoza prelije. Da. Da si nervozan zbog jedne stvari, onda se izvičeš na drugu stvari, je li tako? Da. A ti možeš i sa slikama svojim da rešiš sve to. Sigurno nekako ti pomaže da se opustiš. Pa da. Nekad uzem platno i da naslikam nešto. A kaži, molim te, koliko se boje potroši za ovo liko? Ti to sigurno imaš kante boje onda. Pa imam neke veće malo tube. Veće tube, da. I kad ti dođe rođendan i svi te pitaju šta ćeš za rođendan, ti samo kažeš boja, molim vas. Pa da. Je li tako? Da. Kako sam potrefila, naravno. Sve mi je jasno. Da ja tebe nešto pitam, da li ti voliš da ideš u Frušku goru? Pa volim, volim. U prirodi da se šetaš i tako? Da, volim prirode. Vidi nas, sad naše sledeće druženje vodi baš u Frušku goru, gde se dešava super neko druženje u Vrdniku. I ja sam, mogu da telefoniram da vidim kakva je tamo atmosfera, hoćeš da ostaneš sa mnom da mi praviš društvo? Može. Može? Da vidim i ja da li mi ovde imamo dovoljno uključen i signal i Viber i da li smo u Vrdniku. Dobro jutro, Lenjici. Dobro jutro, dobro jutro. Evo, tu smo. Šta se dešava u Vrdniku? Šta možemo da najavimo i da pozovemo ekipu? U Vrdniku se dešava, evo vidite iza mene, manifestacija Tour de Fruška, najveća biciklistička, sportsko-rekreaciona manifestacija kod nas na Fruškoj gori. Čitavog vikenda, dakle danas i sutra, mnogo sadržaja u Vrdniku, pre svega sportskog. A s obzirom da je krenulo sunce i da je mnogo lepo vreme, svi klinci mogu da dođu i učestvuju u dve dečije trke, a to je trka guralica i to je trka za one najmlađe i za one malo starije. Tu je trka Mlade Nade sa poligonom sa preprekama. Večeras imamo koncert Marka Luisa u 8:30 koji je besplatan. Sutra nam takođe počinje sav program od 10 časova. Predstavljamo turističke organizacije Vojvodine, imamo razne biciklističke trke za one starije, ali upravo ovaj događaj je namenjen svima, tako da mame i tate mogu da vas dovedu u Vrdnik, kod hotela Movenpik Fruške terme, da se družite, da vozimo biciklove i uživamo u sjajnom vremenu u Vrdniku. Sjajno, svaka čast. Sunčano je, u Novom Sadu je jutro počelo skroz maglovito, ali smo u Vrdniku na potpunom suncu. Verujem da će biti divno druženje. Uživajte, vidimo se. Ćao! Ćao! Hvala, hvala. Pa vide, šta misliš da bi se pridružio ovako nekom druženju u Vrdniku, u šumi, koncert? Imaš još vremena da stigneš. Imaš vremena da stigneš. Tako da ako budeš htjela se organizuješ ti slobodno. Hvala ti mnogo što si nam bio gost. Stvarno smo uživali u ovim slikama i nadam se da će izložba proći onako baš zapaženo. Hvala. Je, bravo za Srđana. A kuda nas vodi naša sledeća priča? Reći će naš Miroljub, jer nam se u današnjoj emisiji baš nešto raspričao. Šta sad gledamo, Miki Riki? Miki? Super! E, to je stvarno svaka čast. Taman sa ovom Tour de Fruškom. Pogledajte. Kada ste poslednji put bacali loptu sa svojim roditeljima? Dobro, ne mogu ja da znam, možda jeste baš juče. Sigurna sam da svi najviše volite vikendom kad je lepo vreme da se igrate sa svojim drugarima negde na igralištu. Ali ni igranje s roditeljima nije uopšte loše, a mi smo se u to uverili na olimpijadici za decu i roditelje. Prsti gore, prsti prema ušima, prsti dole, prsti u stranu. Razigrani četvrtak se realizuje za sada samo.
svaki poslednji četvrtak u mesecu, posle podne, sa različitim vrstama radionica, likovnih, dramskih, i po ovaj put, prvi put imamo i radionicu fizičke kulture, jer nastojimo stalno u Novosadskom dečijem kulturnom centru da razvijamo koliko i telo i maštu, toliko je duh. Ove radionice i sam projekat je zamišljen tako da u njemu učestvuju deca od 4 do 6 godina zajedno sa svojim roditeljima. Ali ne samo sa roditeljima, to mogu da budu bake i deke ili bilo koja odrasla osoba iz vaše porodice. A kasnije sve što ste naučili možete ponovo da radite i kod kuće. A šta ste vi to sve radili? Možeš da nam prepričaš ukratko. Puštali smo čunjeve i mi trebamo uvatiti. Bacali smo loptu. Volim da se dodavam sa loptom rukama. A kako bi ti pozvao svoje drugare da dođu i oni? Pa ja bi im rekao ja bi išao prvi put i onda bi povao i njih. Voljela bih da bude puno drugara iz mog vrtića i da zajedno vežbamo sa roditeljima. Super, ajmo brzo, preko prekora, preskači zlato. 1, 2, to, uzmi golut pa vrti. Sjajno. Bravo, Ana, bravo. Olimpijadica za decu i roditelje je ideja koja je zapravo počela još letos na letnjem raspustilištu, gde smo prvi put počeli da razvijamo ceo taj koncept fizičke kulture u okviru Novosadskog dečijeg kulturnog centra. Ono što izdvaja olimpijadicu za decu i roditelje, kao što nas i naslov odaje, je baš ta saradnja između deci, roditelja i treninga zajedno. Mahom se odvaja trening za decu i trening za roditelje, kao da roditelji više ne smiju da se igraju. I ono što je još bitnije i primarnije je da naučimo decu da zavole sport. Svakako da je važno da vežbamo i da budemo fizički aktivni, ali je sjajno kad možemo i da se zabavljamo dok to radimo. Zapamtite ovo i prvi sunčan dan koji ugledate. Izađite negde u prirodu i zabavite se sa svojim roditeljima i porodicom. Sigurna sam da ćete se sjajno provesti. Joj, da ti kažem, Miki, Riki, moj, ja obožavam druženja. I sa roditeljima, i po Fruškoj gori, i porodica. I uopšte nije važno ko će pobediti. Pa nismo mi neki profesionalci, jel tako? Važno je da se lepo zabavimo. Samo nešto ne znam da nam ovaj čudljivi maj ne pokvari planove. I jao, ne znam sva šta se dešavalo u ovom maju. Možda bude i sunca, kako su najavili. No, u svakom slučaju, vetar ume da napravi još veće probleme. Baš kao u ovoj priči o jednom ljutom vetru. Pogledajte. Orkan je ljut vetar. Orkan je silnik. Orkan je bič nemilosrdnik. Orkan se posvađa sa suncem, tuče s morem, rve sa šumom. On seje pustoš i misli da je najjači. Video sam ga jednom kako urla nad Karibima. Hteo je da ga se svi boje. I mnogi su se bojali. Samo je jedna palma visoka, visoka, ponosno stajala na obali i prkosila orkanu, a on je besneo, uvijao se oko nje, hteo u struku da je salomi, iz korena da je iščupa, a ona je i dalje gledala u sunce koje je hrabrilo. Borba je bila teška, borba je bila duga, ali se palma nije predavala. Prkosila je svojim stasom i svojim rastom i svojim pogledom u sunce. I orkan se umorio, malaksao, obeshrabrio i pobegao na pučinu. Zahvalio sam palmi na velikom nauku i sunce je sišlo u njenu krošnju da joj čestita. Oprostite, oprostite, oprostite. Da. Čovek sa prirodom može da druguje, ali priroda može biti
uporna i tvrdoglava. Ako čovjek šta kanališe tvrdoglavost, dobija šta? Upornost! Pa to sam i mislio. Kanalisati. Suetski kanal. Da li je on primjer upornosti? Ja mislim da jeste. Tačno. Tačno, dva mora uporno su nastojala da se sastanu, da se druže. Pojavio se ko? Čovjek. I on uporan. Kopa i prokopava i ustajeva mu da sastavi dva mora. Čekajte, čekajte, ovo je Suetski kanal. Da, a u čemu je problem? Pa ja sam zato tu da omogućim da svoje primere i vidite. Radovane, pa to je divno. Ti si veličanstven, pa mi plovimo po Suetskom kanalu. Plovi, plovi, lađo moja mala. Oprostite, oprostite, srećan sam. Divan primer. Čovjek sarađuje sa prirodom. Zadovoljni svi. Sad neka mi neko lepo kaže kako jutro tako brzo proleti. Evo ja stvarno ne znam. Pa to je kao onda ono kad sam ja čekala da dođe moj red, jao Miroljube, kad sam ja čekala da dođe moj red da izrecitujem na priredbi u petom razredu. E, i dok sam ja došla na red, šta se desilo? Uhvatila me trema. I ja rekla sve što je trebalo i ničeg se ne sećam. Ničeg. Proletelo mi. Ali dobro, to trema ume da uradi. Šta da vam kažem, stvarno? Nemoj da mi se baš mnogo smeješ. Jer kad si tako uznemiren, kad imaš tremu, pa ti srce kuca jako, ruke zadrhte, onda onako mozak samo misli na to kako da te umiri. Jel tako? I da opet budeš opušten i miran i zaboravi mozak da pamti ono što se dešava oko nas. Stvarno to bude tako. Pa da, dobro, jeste, jeste. Ne kaže Miki, ali nemojte vi mnogo da brinete zbog toga, jer i to vas prođe. Pogotovo ako se često izlažete takvoj situaciji. Da imate tu tremu. E, tako sam vam ja, znači ovo je bio peti razred, a onda sam vam ja u šestom razredu već sa drugarima gostovala na televiziji u nekoj emisiji. A u sedmom razredu sam počela da radim u jednoj dečjoj emisiji. Zamislite? Zamislite, stvarno? Eto, to je tako bilo. Što bi rekla moja baka, budi Bog s tobom, Miroljube, pa nisam u sedmom počela da vodim Lenjivce. Pa mislim, prošle između par decenija od tog mog sedmog razreda do sada. Pa mislim, dobro, dobro, u svakom slučaju svima vama jedan veliki mah, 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 mah iz studija, jer proleće je napolje u punom jeku, izvolite trku neko zelenilo i nađite neko društvo ili uživajte ponekad i sami. Priroda je onda posebno lepa. Najlepša je kad si sam. Budite i budite se sa nama i sledeće subote. I zapamtite, nikada lenji, uvek Lenjivci. Razlaz, bye. Ćao.